Hakirano, haha, je napisao. Imam isto godina kao ti, ali sam 10 puta manji od tebe. Šta da radim, ali da ne idem u teretanu. Ti sad sigurno od mene očekuješ da ću ti dati listu vježbi i plan istrane koji ti moraš pratiti. Ali hoću kurac. To se neće desiti. Ja ću tebi postaviti par pitanja. Zašto ti svako jutro opereš zube i namjestiš frizuru? Zašto to uradiš? Zašto ti svaki dan doručkuješ? Zašto ti svaki dan radiš svoj posao? Zašto ti svaki dan upališ kompjuter i igraš one igrice koje ti voliš? Zašto ti provedeš po nekoliko sati gledajući serije i filmove koje ti voliš? Zašto gledaš videe po internetu i čitaš o onome što ti voliš? Želiš da saznaš nešto novo? Želiš da dođeš do odgovora na tvoja pitanja? Zašto to radiš? Zašto izlaziš u grad sa drugarima i osjećaš se dobro kad se ismijete? Zašto ti jedeš čokoladu? Zašto ti radiš ono što ti hoćeš? Zašto svaku noć zaspiš? Zašto ti to radiš? To je moje pitanje tebi. Odgovor na ova moja pitanja će najčešće biti da su razlozi iz kojih ti ovo radiš najčešće iz ljubavi, iz navike, zbog toga što te čini sretnim, zbog toga što se osjećaš dobro, zbog toga što to radiš cijeli život. Postoji razlog zašto ti to radiš. Moja preporuka tebi je da pronađeš dovoljno dobar razlog da to uradiš. Pronađi razlog. Prestani čitat i gledat videe kako to. Svi će ti reći kako to. Ovako to. Onako to. Prestani to. Jesi me čuo? Uzmi bilo koji plan, bilo koji način ishrane i budi ustrajan u tome određeno vrijeme. Nešto će se desiti. To je ono što ću ja tebi reći. Nešto će se desiti. Ne mora biti najbolji. Rezultati mogu biti veoma loši. Nešto će se desiti. Ti ćeš imati iskustvo koje će ti kasnije pomoći da uradiš nešto drugčije i da budeš bolji. To je moj odgovor tebi. Hakirano, haha. Huš, huš!